Da, 8 sati 48 minuta. Dobro jutro još jednom. E, Žaško Postolović, naš gost ovoga jutra, e, da najavimo humanitarni mjuzikal e, Pepeljuga. Ni manje, ni više. Ovo jako lepo zvuči, Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro svim gledalcima. Hvala televiziji Zona Plus na pozivu. Uh -huh. Edukativno kreativni centar Trio Art, je li tako? Da. E, centar je otvoren u toku ove godine i evo krenuli smo sa tim najmlađim uzrastom, nešto što smo par meseci unazad spremali. Sada je onako kruna, da kažemo, celokupnog tog rada i e, povodom e, kraja školske godine ovo, i za osnovci i za srednje školce. Ovo, e, da najavim e, humanitarni mjuzikl, e, naravno sve je, da kažem, u tom humanitarnom duhu povodom cele ove priče koje se dešavali u prethodnom periodu, pa smo i mi tako malo e, odlučili da da krenemo u tom smeru. Uh -huh. U 19 sati e, večeras u svečanoj sali osnovne škole Sveti Sava e, naši, da kažem, najmlađi članovi spremili su jednu divnu predstavu, odnosno musical, kombinacija e, glume i plesa. E, pozivamo sve roditelje, sve zainteresovane, znači da dođu. E, neki humanitarni prilog, da kažem, svako po, po svojoj mogućnosti, znači, bit će jedna kutija ispred e, ispred sale može da, da ubaci ovaj, ništa, ništa konkretno. E, bitno je da se znači, dobro družimo, da pokažemo nešto pozitivno i ovaj, spremamo se za septembar, znači za početak sezone. E, edukativno kreativni centar Trio Art ovaj, će uvesti neke programe malo i za starije članove. Znači, Neće tu biti samo plesa, bit će malo znači, nekih drugih. Evo ja, gledaci da mogu da, da vide fotografije i je li ovo priprema za... Da, zapravo? ovo je juče bilo sa uh, generalne probe. Inače, mm -hmm. koleginica uh, Daniela Radović je radila konkretno o, ovaj projekat mm -hmm. sa uh, decom. Tu je i znači, Ksenija Lojpur kao saradnici, tu sam uh, i znači, ja. Uh, nekako smo podelili uloge u tom našem, da kažem, udruženju da svako Ovaj, radi određeni segment posla i to je u principu to. Znači učinite da će deca zapravo sa, sa, sa kojima vi radite? Da, da. Ovoga puta je ovo samo ova mlađa grupa. Od septembra imat ćemo znači, neke kurseve i tečeve programe i za srednjoškolce i za malo starije. s obzirom da smo svi, da kažem, godinama u plesu, ko 10, ko 15, ko nešto više. E, imamo i ljude iz sveta glume, da kažemo, tim je zaista kvalitetan i tako biće još najava, ne bih ja sada se otkrivao. Uh -huh. e, ali u svakom slučaju, kažemo specifično, možda pomalo po tome što... E plesne škole postoje, funkcionišu, da. normalno imamo, imamo tu ono za najmanje djelove. E, još odmah nekako kombinacije, nešto što jeste musical i, da. i, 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 pe, i plesa i muzike, normalno pevanja. Jeste, Pa znate kako, ceo koncept uh, tog našeg kreativnog centra jeste zamišljen tako da nemamo samo, uh, da kažem, klasičan ples i plesnu školu, što već ovaj, da kažem, u gradu uh, postoji dugo. Jesmo, misli, i sveta plesa, ali bit će tu znači, i drugih sadržaja i gledano onako na, na duži rok, ovaj potrujićemo se da maksimalno, eto, pružimo neki sadržaj toj mlađoj e, generaciji, onim nešto malo starijima i da nekako na tom e, gradskom polju, gradskom planu malo unesemo neku promenu. Ako ništa drugo talentovane dece imamo, to je da, što vi, naravno, vi sigurno kroz godine ova rada naravno, znate. Vidim, da, ne? i to treba iskoristiti. Ova, ipak, e, deca se ne druže kao što je to bilo ranije. Uglavnom sede uz svoje računare, četuju na Facebooku i tako dalje, treba im pružiti neki sadržaj i mi smo u, u tom smeru i, i najviše razmišljali. E, ja ne sumnijem da će biti jako lepo na nastupu. Evo još jednom samo da kažemo, od, od 19 sati sve kreće. Od 19 sati, osnovna škola Sveti Sava, svečana sala, ovaj poziv sve zainteresovane, slobodno dođu, e, obećavamo znači, kvalitetan program. Hvala na gostovanju ovog jutra i, i vidimo se Hvala. na, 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 na Mjuziklu Pepe. E, 8.52, vidimo se i, i na Nišvilu, to je ono što nas e, očekuje naravno u augustu mesecu, ali pre nego što stigne Nišvil, e, znate, jedan veliki festival, to, to, to možda ne pada na pamet, svima se sprema, bukvalno ti godinu dana izveđu, kako se završi posljednji zavan festivala, tako krenu pripreme za onaj sledeći. E, veliku ulogru samo u, u pripremi organizaciji festivala i samo festivala imaju volonteri, o tome ćemo govoriti ovoga jutra, e, edukativni problem, i u ovom slučaju takođe, takođe postoje. Lepo je što što je festivala regionalni u pravom smislu da su kroz radionice uključeni i mladi ljudi iz manjih gradova, da tako kažemo, po veličini na jugoistoku Srbije i e, kada smo nedavno imali i, i Svetski dan džeza, takođe u svim tim gradovima opet na jugoistoku Srbije organizovani su događaj i znači na pravi način i priprema za ovogodišnji festival. E, o svem o tome pričat ćemo sa e, našim gostom u nastavku jutranjeg programa. Vi, naravno, i dalje možete nam se javljati, pridružiti u razgovoru. Č